Putnički Mostar Sarajevo. Tonči ga je na vrijeme uočio. Koliko je veliko da možemo snimiti. Eno ga. Ode. Je li otišao? Hoćemo otići po mamu pa idemo šetiti, ajde. Ajde. Ajde, zovi mamu i idemo šetiti, ajde. Šetnja. Nije bi šeto. Opa, pazi. Pazi, gledaj ispred sebe kad hodaš to. Danas jezero izuzetno veliko. Zaustavili su branu. Odavno nije bilo ovoliko vode. Eto. Evo dokle je voda došla. Odavno nije ovolika bila. Baš je narasla. Dok mi se vratimo, bit će do ovdje.